Siis kliučiš na se na njegov kanal. Vi pogledajte ovo sve malo. Sad je Mireka na brodu, Isus. I da vidite da ste vi na brodu, znate kak je to dobro. Ovo je novi pomak. Nemoj snima se, zato je se stalo. Muzika čuje, pa to je dobro. Imamo muziku u videu. Mor. Stepenicama dok su valovi. Trajekt. Isuse, kak se neće. Ljudi, trajekt koji nije vidio video vozi trajekta hashtag more, pogledajte ga. Gotov video.